godina. Sreća nova godina, mene čiste luda. Puno zdravlja, sreće, ljubavi i tebi i tvojoj porodici. Ja želim tvojoj porodici prvenstveno puno zdravlja, sreće, a sve ostalo ćete sami se snaći. Hvala Bogu. Baš dupe. Hvala Bogu. Ti za to. Yes, sir, motherfucker. Tako je. Kako ti možeš toliko dugo da izdržiš bez mene? Samo da mi, može da mi odeš tu tajnu da bi ja mogu isto da primenjujem to? Pa... Koja je tajna vaša, recite mi? Koja je tajna? Zdrave kose. Ne zdrave kose. Te čelične volje da možeš bez mene toliko dugo da budeš. Pa, prava tajna je da ja bez generalno svega u životu mogu da izdržim jako dugo. Tako sam. I, ali... Ja se stavljam u to. Ne. Pa zašto onda se osjećam tako? Pa nije tako, ti već sad prolaziš u potrebu. U potrebu? Samo da ne dođe do navike. Ne može. Nikako. Sinovi moji, volim vas, majka. Jao, Bože, Bože. Živela Srbija, najlepša zemlja na svetu. Ne smem da plačem. Nego ja mislim da tamo snimaju, da ne snimaju. Plače, dobro, jao. Setila sam se za bolest, samo sam se prolazi mi kroz glavu, da će se vratiti. Šta će mi, Ana, šta će želja? Znam. Zubići, usta. Šta misliš? Jel gledaju zajedno, komentariš? Nosić, uši. Ja ne znam da su sve. Da. Da. Dođe do toga skoro. A onda ovo unutrašnje, šta ti se najviše sviđa? Neke... Dobro. Ti moju mamu za prvi put vidio nekako? Zar nisam zna? Ja mislim da sam i upravo znamio i lik, baš mi znamo lik. Dobro, da. Nesebičnost. Karakter. Sad odakle znam, ne mogu se. I devojčica koju ću da isčupamo napolje iz Skandža. Skandži Helge. Sviđa mi se. Baš mi je to slatko. Jebeš ti! Jeste istina. Ja ovo ću to volim. Baš mi vam bolim. Dobro, dobili smo priliku sad. Nećemo da pokažemo do ovog. Joj, nebo! Ja ću kad izaći da napravimo žurku, ono koje nema se. Kontura? Jao! A koje mi će ima baze? Jao! Ali ima onaj mali olimpijski. Kako smo se pocijeli? Nisu dobre mere, znaš, 50-100.